Ovo je isto, to su dva polunastavka, a u stvari ramovi unutra su dadan blatovi. Dobro. To je plodište i ovo je isto plodište, to je LRO plodište, matična rešetka. Dobro. I ovi su polunastavci, 1, 2, 3, 4, 5. Jel to ima jedno jato ili više? To je jedna matica. Jedna matica, Jedna da. matica je... A jel imaš tozu sa dve matice? Imam, Gde su ti? s one strane. Ajde da... Vidiš, ovo odavde na gore je strogo, mislim, ovo je medišni deo, koje matica nikad ne zalega, niti dozvoljavam da zalega. I to je taj ekološki čist med. To je ono što si mi pokazao da je žuto, čisto žuto. Žuto, čisto, matica ne sme, mislim, zato kod mene su na celom pčeniku sva društva su odvojene sa matičnim rešetkama, samo zbog toga da se stroga granica između plodišnog nastavka i medišnog nastavka. Sve što je iznad matične rešetke je moje, ukoliko, ako ne daj Bože da nešto nedostaje, ja moram odavde da... Dobro, za prehranu? Prvenstveno moram da ostaje za njih, da uspešno zazimljavaju. To mora se strogo vodi računa. Ali to ćeš iz druge paše livatske? Pa iz druge može i ovo, obično stavim rame kad vrcam našta koje su pogodne, ja stavljam i odavde da im dopunjavam za zazimljavanje. Dobro. Iz svakog društva, iz plodišnog dela, kad nađem ram, recimo, sa pergom, a šta to znači? Znači, poledno prah poklopljen, konzerviran sa medom. Obavezno odvojim jedan i beležim iz koje košnice sam ovo. To stavljam u rezervi za prolični razvoj. Pa to je malo pre ovo što si mi pokazao da si mlado jedno jato odvojio sad i prehranjuješ ga plus. Da, prehranjujem, mislim. Ali tamo sam prehranio sirupom sad, jer nije još, sad može, pošto je to inače kasnije. I sirup je sad lakši za razvoj. Ja ga beležim iz koje košnice sam ga uzeo i onda, kad počinje prolični razvoj, negde marta mesec, pošto imam prsten koji ram stoji položen u odnosu na satonoše u plodištu, razmak je negde oko 10 do 15 mm položen, ja taj stavljam i meni ne treba ni pogača, ni sirup i najbolje sa društve razvijaju na prirodnom medu. Pogotovo sa pergom gde su belančevine što treba za razvoj legla. Odlično. Samo ja da snimim ove pčelice ovde. To je sa jednom maticom, je li tako? Je sa jednom maticom. I one imaju dole ulaz za kod matice i imaju ovde još jedan ulaz za med. To je pomoćni ulaz za medište. Vidi se kako pčelice imaju na sebi. Nose poleno prah. Jeste.